Dobar dan, zovem da vidim zašto mi je orah oboren kad nisam još podigao, nisam još tražio da mi se to danas odradi. Ja sam rekao za 2 godine, a ne danas. Koga ste vi tražili, gospođo? Dobar dan, nije gospođo, ja se izvinjam, gospodin Ivan Zeljković je ovdje. Pa, šta vi kako hoćete? Pa kažem vam, ja zovem da vidim zašto ste to uradili. Šta sam uradila? Pa kažem vam, za onaj orah što sam rekao da mi oborite, pošto mi je korov ušao od kuću, pa trebala je kuća za 2 godine, otprilike bi se naručila, ja nisam htio da mi odmah isečete orah, za 2 godine. Vi ste pogrešan broj. Ne, to je čisto nemoguće, zato što ja pre 2 sata sam okrenuo ovaj broj, oni su rekli neće rušiti, ja sam otišao samo tu. Molim vas, nemojte džabe trošiti red. Mene to ne zanima, ja sam otišao samo tu do Ade Ciganlije kod drugova na Roštiljka, kad sam se vratio, ja sam vidio da je orah oboren. Ovo je ambulanta, nikakve veze nema sa ovim brojem što vi trebate da... Ne, to je nemoguće, kako ambulanta, vi krijete ove ljude što su mi oborili orah. Ne, časno vam reč dajem, ovo je ambulanta Zemunska, pogrešan broj. A da li imate možda nešto, da li znate nešto o tome, ja stvarno ne znam šta da radim, oborili su mi orah sada. Nemam veze ja s tim, sestra sam koja radi na šalteru, nemam veze, vi ste mislim smešno mi o čemu govorite. Jel to stvarno istina da vas poslušam? Jel to stvarno istina? Proverite broj pa ćete znati. Časno vam reč dajem, ako mi verujete. A dobro, onda ja se izvinjam, mislio sam da ih vi krijete. Ma, gospodo Bože.